Nikola Tesla. Svi smo za njega čuli, svi za njega znamo. U stvari, da li zapravo znamo? Ja baš nisam siguran, pošto mnogo ljudi misle da mnogo zna o Nikoli Tesli, a u stvari zna ono najpoznatije. Da je on pronašao elektricitet, to jest stvorio, valjda. Ne, nije stvorio, pronašao tamo. Elektricitet. Danas ću sa vama da podelim mnogo toga o Nikoli Tesli, koje 100% niste znali, a mnogo toga i ja nisam znala. Prije početka videa samo hoću da vas pitam da li ste znali da je jedan čovjek Nikoli Tesli bio platio da napravi rekao da će da plati da napravi jedan izum njemu i Nikola Tesla rekao može, napravi izum, dao mu i ovaj čovjek mu nije platio, ali to ne zvuči baš nešto čudno, to se dešava i sada. Ali zbog tog jednog čovjeka je Nikola Tesla, nisam siguran da li je bankrotirao, ali je ostao bez mnogo para. Hajmo sada da već pređemo na ono šta piše u knjizi. Nikola Tesla imao 7 godina kada su žitelji Gospića u današnjoj Hrvatskoj dobili novu vatrogasnu pumpu za vodu. Gradić je prvi put organizovao vatrogasnu jedinicu i vatrogasci su naporno trenirali kako bi naučili da rade zajedno. Ali su svi želeli da vide pumpu za vodu. To je bila velika stvar. Da li ste ovo znali? Ukoliko niste znali, evo bukvalno sada znate, pošto znači nema osobe koja barem jednom nije rekla da zna sve o Nikoli Tesli. U stvari ima, nema nijedna osoba koja nije rekla da zna nešto o Nikoli Tesli. Zna, ali ne baš sve. Što ću ja danas sa vama podeliti. Pumpa je omogućavala vatrogascima da koriste vodu iz lokalne reke i usmere ka požaru, da bi mogli brzo da ga ugase. Ako želite da nastavim sada sa čitanjem, vi razvalite like i subscribe. Vidite bukvalno gore na ekranu, evo ovdje malo iznad mog prsta. Nastavljamo. Gradski čelnici su organizovali i proslavu povodom nove pumpe. Ceo Gospić obukao je najbolju nedeljnu odeću i okupio se kada su mašinu doveli do reke. Bila je organizovana i ceremonija na kojoj je nekoliko ljudi držalo govor. A onda je došao ključni trenutak. Demonstracija kako pumpa izvlači vodu. Nova mašina je bila crne i crvene boje i da bi radila moralo je 16 ljudi njome da upravlja. Zauzeli su mesta, uključili šmrk i ništa. Voda nije izlazila. Pumpa nije radila. Niko od odraslih nije znao šta da radi, ali je mali Nikola dobio ideju. Znam šta treba, gospodine, rekao je jednom od glavnih ljudi. Samo pumpajte dalje. Nikola je uskočio u vodu i napipao crevo. Nije bilo pritiska. Pokušao je da otkrije razlog i pomislio da ga možda nešto blokira. Ubrzo je Nikola otkrio problem. Crevo se na jednom mestu oštro presevilo i zaustavilo pritisak. Ispravio ga je i voda je šiknula. Gomila je aplaudirala, a mnogo ljudi se pokosilo. Ali nikom ništa nije smetalo. Nikola je bio junak i nosili su ga na ramenima. Pre nego što je uskočio u vodu tog dana, rane 1860. godine, Nikola ništa nije znao o vatrogasnim pumpama i vodenom pritisku. Samo je znao da postoji neki razlog zbog kog mašina ne radi kako treba. I bio je siguran da može da pronađe način kako da je popravi. Nikola nikada nije izgubio taj dar da razume kako nešto funkcioniše.
Odrastao je u jednog od najvažnijih pronalazača kog je svet ikad imao. Pomogao je u stvaranju tehnologije koja je delovala do pojave radija i uređaja na daljinsko upravljanje. Zamislio je mobilne telefone i internet mnogo godina prije nego što je iko čuo za takve stvari. Stvorio je elektromotor koji i dan danas napaja mnoge sprave širom sveta, a najpoznatiji je po tome što je pomogao da se struja uvede u svaku kuću. Nikola je imao talenat za zamišljanje problema u svojoj glavi i pronalaženje rešenja. Na našu sreću, voleo je da razvija nove i bolje načine na koje bi stvari mogle da funkcionišu. Ja se nadam da ste nešto novo naučili o Nikoli Tesli i ukoliko jeste, već znate. Ako niste do sada, subscribe, like. Već sam rekla, a to bi bilo sve od ovog videa.